A u iznenadnim okolnostima koje mogu da ugroze život ili živote dece, ljudi najčešće reaguju nagonski. A ako postoji, izbor odluka nije obično racionalna. O tome kako reagujemo kada nas strah i panika parališu u najtežim životnim situacijama, razgovaram sa Milanom Ilićem, koji je psihijatar. Dobro jutro. Dobro jutro. Videli smo poslednje informacije iz Grčke da ima dosta i povređenih i dosta i mrtvih. Koliko je panika doprinela tome? U takvim situacijama panika uvek donosi neke žrtve u smislu ljudi koji su mogli drugačije reagovati. Međutim, ono što ja stalno naglašavam, panika je deo našeg emocionalnog, biološki pretpostavljenog reagovanja. Znači, ona ima svoje mesto. Problem je što panika nastupa mnogo frekventnije u nevreme. Znači, kad joj još nije mesto. Dakle, čovek bi, dokle god može, tražio izlaz i trebao da traži izlaz drugim rešenjima, a panika nastupa onda kad zaista izlaza nema. I to je jedan model, jedna biološka naša opremljenost da kad otkažu sve moguće racionalne solucije, idemo na sistem pokušaja greške. Ljudi izbezumljeno pokušavaju da nađu rešenja, ne razmišljajući mnogo i nekad pogode. Ali to, kažem, ta panika, taj deo našeg biološke opreme za održanje života ima svoje mesto, ali tek na kraju. Problem je što taj kraj biva mnogo ranije kad još ima mesta racionalnim rešenjima. A zašto se zapravo to dešava? Zbog toga što su ljudi ne poznaju dovoljno sebe ili... Uglavnom da. Uglavnom da. Mi smo generalno, ljudi vrlo često pričaju o emocijama i emocije su nam stalno u nekom sadržaju svakodnevnog života. I svi mislimo da smo mi emocionalna bića, u stvari to je tačno, ali mi vrlo slabo sebe razumemo. Najmanje razumemo emocije. Evo da pitate bilo koga na ulici, recimo za neki događaj koji mu se dogodio, šta je osjećao povodom toga. Uglavnom ljudi kažu nešto tako neodređeno, uznemiren, razdražljiv, napet. Iza toga stoje neke emocije koje imaju svoje ime i prezime. Napetost, uznemirenost, to nije emocija. To je neko opšte stanje. Iza toga stoje neke emocije. Dakle, ja kažem, kako kažu, ne goji se prase pred Božić, kad bismo se malo više bavili emocionalnom inteligencijom, malo bolje razumevali svoje emocije, onda bi mogli bolje da vladamo njima i u takvim situacijama da reagujemo adekvatnije. Znači, kontrola emocija nije samo vladanje ono eksplicitno emocijama. To podrazumeva i prepoznavanje emocije i usklađivanje onoga što emocija kao motiv treba da nam učini sa zahtevima sredine, pa onda sve to adekvatno u ponašanju manifestovati. Ali znači, to ima svoje korake. Zapravo mi površno pristupamo sopstvenim emocijama, ako sam vas dobro razumio. Tako je, tako je. I onda kad naiđe dodatni neki pritisak takvog tipa, mi živimo u tri vremena. Prošlo, sadašnje, buduće. To su ljudska bića. Naš razum nam je to omogućio. I sad, u takvim situacijama je vrlo važno živjeti u jednom vremenu, u sada. Dakle, u ovom trenutku šta ja mogu da uradim? Ali da bi se to postiglo, to je vrlo teško. Većina ljudi ne uspeva. Baš zato što ih taj naš razum izbaci u pretpostavku neke pretpostavljene opasnosti. Oni već vide dva koraka unapred da su oni gotovi, da je kraj tu, da izlaza nema. Faktički to blokira naš razum da smišlja i nalazi rešenja. Jer razum je takva sposobnost koju imamo da funkcioniše samo na određenom broju obrtaja, da se tako izrazim automobilski. Čim ga pregrejete, on baguje. Ne radi kako treba. Znači, da bi bio na adekvatnom broju obrtaja, vi morate da ga vratite u sada, u ovaj trenutak. Onda on pravi kalkulacije mogućnosti ovog trenutka. Šta može da se uradi? Ali naravno, to nije lako. Kažem, treba vežbe, treba razumevanje sebe, treba vežbati vladanje sobstvenim emocijama mnogo pre takvih situacija. U takvim situacijama, kažem, većina to ne uspeva. Ali nađemo se u vanrednoj situaciji. Evo, imali smo, nažalost, ovaj primjer Grčke. Imamo zemljotres ili smo u požaru, u višespratnici ili tako nešto. I sad, naravno, u tim situacijama panika je neprijatelj. Da, naravno. Da li postoje neke tehnike, nešto što bismo mogli da uradimo i da pomognemo sebi u toj situaciji, da ne idemo dva koraka unapred, da ne vidimo sebe već izgorelog ili nešto slično što ste rekli?
Da, pa dobro, u tim situacijama ono što bi rekli prva pomoć ili neko urgentno reagovanje, a da niste prethodno u pretpostavci neke ultimativne kontrole sopstvenih emocija, onda možete da se fokusirate na disanje. To je jedan od dobrih načina da se vratite u sad. Jer taj fokus, prebacivanje koncentracije na svoje doživljaje unutrašnje, smanjuje pritisak spoljašnjih događanja. Znači, ono što već čujete na mnogo mesta, ima punje internet i ljudi su uglavnom čuli za to, to je ta tehnika ravnomernog disanja ili brojanje do 10, ono što rade ljudi, što ima smisla. Znači, da malo prebacite fokus. U tom prebacivanju fokusa sa spolja na unutra, vi dobijate taj optimalni nivo vašeg mozga da može da obradi informacije adekvatnije. To je ono što može da se uradi. Znači, skoncentrišite se na sada. Ako treba, uštinite se, lupite sebi šamar. Zašto to radimo kad ljudi paniče? Baš zato da bi ih vratili u ovaj trenutak. Jer veći bol potiskuje manji. Trenutni bol će prekinuti tu konekciju sa onim što se oko vas događa. I onda možete da pristupite adekvatnijem smišljenju nečega, što bi moglo bude rešenje. Pretpostavljam da ljudi uđu u paniku nekada iz nekih strahova. Da li je tačno ono da je potrebno plašiti se samo svog straha? A čujte, to je ono što ja ne volim da... Ne volim kad se pojednostavljuju stvari. Ja kažem, emocije su naši prijatelji. One su naši motivi koji nas pokreću. One su naši čuvari. Strah je naš čuvar. Taman posla da straha nema. Ne treba se plašiti svog straha. Treba ga razumeti. Treba ući u ono što stvara te naše strahove. Sad govorimo o svakodnevnim strahovima. Ali dakle, kad kažemo treba se plašiti svog straha, treba se plašiti te neadekvatne kontrole i razumevanja sopstvenih emocija, jer to može da odvede čovjeka u razne probleme. A u ovim ekstremnim situacijama to se onda, da kažemo, paradigmatično ili pokazuje vrlo jasno. Ali mi to imamo i svaki dan, u svakodnevnom životu, da ne razumemo šta nam se događa, zašto nešto osjećamo, onda činimo stvari koje su glupe, baš zato što ih ne razumemo. Dakle, emocije su naši prijatelji, nemamo razloga da ih se plašimo, moramo ih razumeti. Kad razumete, onda strah nestaje od onoga što se u nama događa. Mnogo dobro zvuči kada ovako, mene čak i opuštate vašim glasom. Da, ali nekada je i malo vremena za upoznati se. Jesu to sad samo izgovori, ovo što sad ja pričam, ili ima tu ipak nečega? E pa vidite, ja sam u nekoj novoj knjizi koju pišem jedno celo poglavlje posvetio razlici između ne mogu i neću. Dakle, ja ću uvek da kažem da su to izgovori. Naše neću je vrlo retko autentično, naše ne mogu je otprilike 90% naših neću, odnosno 90% onoga što mi kažemo da ne možemo je u stvari neću, tako da ću i za vas pretpostaviti da je to izgovor. Uvek se mora odvojiti vreme, to su vitalne stvari. Znači, to je ono što vam treba svaki dan. Ja kažem, možda vi ne morate znati u kakvom vam je bubreg stanju ako ste zdrav čovjek i nemate neke tegove. I to vam ne treba svaki dan neko znanje, ali taj naš emocionalni svet, naše razumevanje naših emocija, to vam zaista treba svaki dan sa prijateljima, u porodici, na ulici. Vladanje podrazumeva razumevanje. Tek sledeći korak je vladanje emocijama. Dakle, nema izgovora. Ovo je i životni savjet što smo čuli sada. Hvala vam mnogo i na ovim savjetima i na gostovanju jutarnjem programu. Hvala.